Iseckat ću 2 glavice luka. Iseckala sam luk, zatim ću iseckati 4 češnja belog luka. Jednu supenu kašiku svinjske masti i stopit ću u tiganju. Mast se istopila i dodajem polovinu seckanog luka, druga polovina će nam trebati za kasnije. I pržim luk dok ne omekša. Dodajem i polovinu belog luka i sve zajedno pržim. Luk se propržio i dodat ću kilogram sitno seckanog kiselog kupusa. Dodat ću začine, bibera po ukusu, 2 kašičice crvene slatke mlevene paprike, kašičicu suvog organskog začina i 2 lista lovora. I sve ću promešati. Dodat ću 1 decilitar vode i opet ću promešati. Poklopit ću i ostaviti ovako da se krčka na nižoj temperaturi 30 minuta uz povremeno mešanje. Dok se kupus prži, pripremit ću mleveno meso, malo svinjske masti i stopit ću u tiganju. Na zagrejanu mast dodajem ostatak luka i belog luka i sve ću to promešati i pržiti dok luk ne omekša. Luk se propržio i dodat ću 600 g mlevenog mesa i sve ću to promešati. Začinit ću, dodat ću pola kašičice sola. Dodat ću kašičicu suvog organskog začina, bibera po ukusu i 1 kašičicu crvene slatke mlevene paprike. Sve ću to promešati i nastaviti da pršim dok meso ne bude gotovo. Meso se propržilo, dodat ću 30 g opranog pirinča, sve ću to promešati i nastavljamo dalje sa receptom. Meso je gotovo nakon 30 minuta krčkanja, kupus evo kako izgleda i sada mi je potrebna jedna glinena posuda. Polovinu proprženog kupusa poređat ću po dnu glinene posude. I dodat ću sada mleveno meso. Dodajte celu količinu mlevenog mesa. I preko poređajte ostatak kupusa. Sipat ću decilitar vode i na kupus ređam dimljenu svinjsku butkicu. Poklopit ću i ovako pripremljen kupus odnosim u hladnu rernu i uključujem na 200 stepeni.
Kada dosegne temperaturu od 200 stepeni, peći ću sat vremena. I naš kiseli kupus sa mesom je gotov i sada ćemo ga poslužiti. I evo, videli ste kako se ovo jelo veoma lako i brzo priprema, a izuzetno je ukusno. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Jednu glavicu sveže kupusa, 1,5 kg tešku, preseći ću na pola. Koren. Pa ću iseći kupus na manje komade. I zatim ću iseckati sitno kupus. I ovako iseckan kupus stavljam u jednu veću vangicu. Sada ću posoliti kupus. Na kilogram kupusa ide 1 supena kašika soli. Ja ću staviti 1,5 kašiku. I sada ću sve ovo promešati i izmječiti kupus ovako rukama, da pusti svoju vodu. I evo, vidite koliko se smanjila količina kupusa i sada ćemo ostaviti ovako kupus da odstoji sat vremena. I nakon sat vremena kupus je odstojao i pogledajte koliko je pustio svog soka. I sada ćemo puniti kupus u teglu. I sada kupus sipamo u teglu. Kad sipamo, ovako ga pritiskamo i nabijamo što više možemo. I taman će pustiti dodatno svoj sok. I evo kako izgleda kupus u tegli. Nemojte ga nikad puniti do kraja, do vrha tegle, upravo zbog ove tečnosti. I ovako pritiskajte da kupus bude u svom soku. I ovako samo poklopite teglu i držite na sobnoj temperaturi 7 dana. I povremeno pritisnite kašikom da kupus bude u svom soku. Nakon 7 dana imat ćete fantastičan kiseo kupus za salatu ili podvarak. Kiseo kupus je bogat vitaminima i mineralima, pogotovo vitaminom C. Kiseo kupus je i najbolji prirodni probiotik, pomaže radu creva. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!